Birajte pozitivne misli i uverenja. Kao što mnoge od vas znaju, verujem da su misli i uverenja veoma moćni. Oblikuju nam živote i iskustva. Kad god nešto pomislimo ili izgovorimo, univerzum nas sluša i odgovara nam. Ako nam se nešto ne sviđa, imamo moć to da promenimo. Same upravljamo svojim mislima i rečima. Dok menjamo svoje reči i misli, menjaju nam se i iskustva. Nije važno šta je bilo ranije, niti koliko nam je detinjstvo bilo traumatično. Već sada možemo uneti pozitivne promene. To je moćna, oslobađajuća ideja. Ako verujemo u nešto, to je istina za nas. Smatram da tako prevazilazimo sve izazove. Prvo promenimo stanje uma, a onda nam život odgovori u skladu sa tim. Stalno živimo u prošlosti. Život koji imamo sada stvorili smo svojim mislima i uverenjima u prošlosti. Ako nam se trenutno nešto ne sviđa, možemo da osmislimo nova iskustva za budućnost. Kad promenimo način razmišljanja, možda nećemo odmah primetiti pozitivne rezultate. Ali ako istrajemo u novom šablonu, shvatit ćemo da nam je sutrašnjica drugačija. Ako želimo bolju budućnost, moramo promeniti svoj način razmišljanja sada. Današnje misli stvaraju sutrašnja iskustva. Mnogi me pitaju, kako da razmišljam pozitivno kada sam uvek u blizini negativnih ljudi? Ako se nađem pored ljudi koji govore negativno, tiho kažem sebi. Možda se to odnosi na tebe, ali ne odnosi se i na mene. Ponekad to kažem i naglas. Tim stavom dozvoljavam drugima da budu negativni koliko god hoće, dok se ja držim sopstvenih pozitivnih uverenja. Uglavnom se trudim da izbegavam takve ljude. Možda treba da se zapitate zašto ste uvek okruženi negativnim ljudima. Zapamtite, ne možemo promeniti druge. Možemo promeniti samo sebe. Kad se mi promenimo, drugi će reagovati na tu novinu. Najvažnije je da promenimo svoj način razmišljanja. Nije me briga koliko smo zauzete ili koliko naporno radimo. Razmišljamo sve vreme i niko nam ne može reći šta da mislimo. Želim da svi uvrstimo u svoj rečnik reč neuropeptidi. Ovaj termin smislila je Candice Pert, dok je istraživala funkcionisanje mozga, a označava hemijske prenosioce poruka koji putuju telom kad god kažemo ili pomislimo nešto. Ako su nam misli pune ljutnje, osude ili kritike, hemikalije nam slabe imuni sistem. Ako su nam misli pune ljubavi, optimizma i snage, prenosioci poruka transportuju i hemikalije koje nam jačaju imunitet. Nauka je konačno potvrdila ono što su mnogi od nas znali već godinama, da su telo i um povezani. Komunikacija između tela i uma nikad ne zamire. Um neprekidno prenosi misli ćelijama u telu. Iz minuta u minut, svesno ili nesvesno, biramo zdrave ili nezdrave misli koje nam utiču na telo. Jedna misao nema toliki uticaj, ali svako od nas dnevno ima i po 60.000 misli, čiji je uticaj zbiran. Otrovne misli truju telo. Nauka dokazuje da ne možemo dozvoliti sebi negativno razmišljanje. Loše misli slabe naše zdravlje i ubijaju nas. Dugo vremena nisam razumela izraz. Svi smo jedno. Svi smo stvoreni jednaki. Taj izraz nije mi imao smisla. Videla sam bogate i siromašne, lepe i ružne, pametne i glupe, sve boje, sve rase, bezbroj religija i pogleda na život. Činilo mi se da među ljudima ima mnogo razlika. Kako možemo reći da su svi stvoreni jednaki? Posle mnogo godina, zahvaljujući spisateljici i predavaču Caroline Mace,
proniknula sam u značenje te izjave. Misli i reči utiču jednako na sve nas. Neuropeptidi, hemijski prenosioci poruka koji putuju telom kad god nešto kažemo ili pomislimo, podjednako utiču na svakog od nas. Negativna misao toksična je za telo Amerikanca isto kao i za telo Kineza ili Italijana. Bes u telu Hrišćanina podjednako je otrovan kao i bes u telu Jevrejina ili Muslimana. Muškarci, žene, deca, starije osobe. Svi reaguju podjednako na neuropeptide stvorene razmišljanjem. Opraštanje i ljubav isceljuju sve nas, bez obzira na zemlju u kojoj živimo. Svaki pojedinac na ovoj planeti mora da isceli svoj duh pre nego što trajno isceli svoje telo. Došli smo ovdje da bismo naučili lekcije o opraštanju i o ljubavi prema sebi. Niko, ma gde živeo, neće izbeći ove pouke. Da li se opirete svojim lekcijama insistirajući na ogorčenosti i na tome da ste u pravu? Jeste li spremni da naučite kako da oprostite sebi i drugima? Jeste li spremni da zavolite sebe i osjetite bogatstvo i punoću života? Životne lekcije na sve nas podjednako utiču. Svi smo jedno. Svi smo stvoreni jednaki. Ljubav isceljuje sve nas. Kakve su vam misli sada? Kakvi vam neuropeptidi trenutno putuju telom? Da li vam misli pomažu da pogoršate ili da poboljšate svoje zdravstveno stanje? Preveliki broj ljudi sedi u samicama ogorčene pravednosti, koje su sami izgradili. Nismo shvatili da optuživanje drugih više štete nanosi onome ko optužuje nego optuženima. Neuropeptidi koji transportuju hemikalije proistekle iz negativnih misli polako nam truju ćelije. Raščistimo jedno. Ego uvek hoće da budemo zarobljeni i nesrećni. Ego je glas u nama. Uvek nas tera da uzmemo još jedan zalogaj, još jedan gutljaj, još jedan joint, samo još jednom. Čovjek nije telo, nije misao i nije ego. Čovjek posjeduje telo. Ako imamo razvijeno samopoštovanje i vjeru u sebe, nikad nećemo pokleknuti pred glasom ega. U nama ima daleko više nego što mislimo. Ustanite sada i idite do ogledala. Pogledajte svoj odraz u oči i recite naglas. Volim te. Sada unosim pozitivne promjene u svoj život. Iz dana u dan poboljšavam kvalitet života. Bezbedna sam dok sam srećna i ispunjena. Izgovorite to 3 ili 4 puta. Dišite duboko. Obratite pažnju na misli koje vam doleću sa svih strana dok afirmišete. To je samo staro, dobro poznato gunđanje uma. Recite umu. Hvala što si to podelio sa mnom. Možete primetiti negativne misli istovremeno im uskraćujući svu moć. Od ovog trenutka, kad god vidite svoj odraz u ogledalu, recite sebi nešto pozitivno. Ako žurite, recite samo, volim te. Ova jednostavna vežba dovešće do sjajnih rezultata. Čak i ako mi ne verujete, samo probajte. Odgovori su u nama. Uvek treba imati na umu da nam se reči i misli pretvaraju u iskustva. Kad to shvatimo, obratit ćemo pažnju na svoje misli i reči kako bi nam oblikovale živote u skladu sa našim snovima. Možda ćemo čežnjivo reći, volela bih da imam to i to. Da sam uradila to i to. To znači da ne koristimo reči i misli koje će nam pomoći da te želje ostvarimo. Umjesto toga, vizualizujemo najgore. Na pamet nam padaju najcrnje misli koje možemo da zamislimo i posle se pitamo zašto nam se život ne odvija onako kako želimo.
Treba da nađemo izvore u sebi i da ostvarimo vezu sa univerzalnim, sa velikim centralnim izvorom života. Želimo da nađemo i da upotrebimo svoje jezgro. Svako od nas u sebi ima trezor mudrosti, mira, ljubavi i radosti. Od njega nas deli samo dah. Verujem da je u svakom od nas nepresušan bunar mira, radosti, ljubavi i mudrosti. Kad kažem da nas od njega deli samo dah, pod tim podrazumevam da ako želimo da se povežemo sa njim, samo treba da zažmurimo. Udahnemo duboko i kažemo sebi: sada dolazim do mesta beskrajne mudrosti u sebi. Odgovori koje tražim su u meni. Svi odgovori na sva pitanja koja ćemo ikada postaviti već su u nama. Samo nam treba vremena da ostvarimo kontakt. U tome se ogleda vrednost i važnost meditacije. Umiruje nas dovoljno da oslušnemo mudrost u sebi. Veza s mudrošću u sebi najbolja je veza sa životom. Ne treba da jurimo darove mudrosti, samo treba da stvorimo priliku kako bi nam oni sami došli. Kako to da uradimo? Tako što ćemo odvojiti vreme da sedimo u tišini, zađemo u sebe i nađemo mir, dubok i nepomičan kao planinsko jezero. U meditaciji nalazimo radost, povezujemo se sa beskrajnim izvorom ljubavi. Sve je to u nama. Ta blaga nam niko ne može oduzeti. Stvoreni smo da istražujemo nepoznate dubine u sebi i donosimo nove odluke o tome kako želimo da živimo. Kao žene, programirane smo da prihvatamo ograničene izbore. Mnoge udate žene izuzetno su usamljene jer osjećaju da su izgubile svoje izbore. Odrekle su se svoje moći. Rade ono što sam i ja nekad radila. Traže odgovore od muškarca, umjesto da pogledaju u sebe. Da bismo promenile život, prvo moramo promeniti način razmišljanja. Kad budemo razmišljale drugačije, ljudi oko nas drugačije će se ponašati prema nama. Zato tražim od vas da zavirite u sebe. Pokažite spremnost da promenite svoj način razmišljanja. Povežite se sa riznicom blaga u sebi i iskoristite sva svoja bogatstva. Kad se povežemo sa svojim blagom, obogatit ćemo život veličanstvenošću svog bića. Povezujte se s riznicom u sebi svakoga dana. Od suštinske je važnosti da sebi damo vremena da oslušnemo mudrost svog bića. Nijedna osoba ne može biti sasvim u dodiru sa znanjem u sebi ako svakodnevno ne odvaja vreme za meditaciju. Sedenje u tišini jedan je od najvažnijih svakodnevnih poslova. Niko ne zna više o vašem životu, niti o tome šta je najbolje za vas, nego što vi znate. Poslušajte svoj glas. Uvek će vas voditi kroz život najboljim mogućim putem. Stvorimo sada riznicu misli u sebi. Neka vam misli budu najbolji prijatelji. Misli većine neprekidno se ponavljaju. Ne zaboravite, dnevno nam padne na pamet prosečno oko 60.000 misli, čiji se veći deo ne razlikuje od onoga što smo pomislili juče ili prekjuče. Razmišljanja nam se mogu pretvoriti u izvor negativnosti ili u temelj novog života. Birajte sveže misli svaki dan. Razmišljajte kreativno. Smišljajte nove načine za stare poslove. Svest nam je kao bašta. Bez obzira na to da li nam je bašta oko kuće ili u umu, najvažnije je da imamo dobru zemlju. Za početak oplevit ćete sav korov, izvaditi kamenčiće i pokupiti đubre koje zateknete. Zatim ćete dodati kompost, prirodna đubriva i sve dobro izmešati. Ako tako pripremite zemlju za sadnju, vegetacija će vam bujati. Isto važi i za um. Ako hoćete da vam afirmacije brzo rastu, počnite tako što ćete ukloniti svako negativno uverenje
i svaku otkrivenu negativnu misao. Zatim, zasadite dobra uverenja i pozitivne misli. Afirmišite šta želite od života i ništa vam se neće isprečiti. Bašta misli bit će vam bujna i raznovrsna.